Šta to keka gledaš? Da nisi poželio, da nisi poželio pecat. Jesam, ne vidim, ne vidim. Ha? Ne vidim, teško vidim ovo da poskoka. Gdje je bio poskok? Eno onda. I poskok je neka druga. Poskok je odozdu, hamajli oni. Šta ima? Hamajli oni. Prstanove neke, ja. Kocke oni. Gdje je štao, keka, gdje je štao? Nema, nema, ja više štao, štapovi su kokići, ne mere. Ne vidim dobro i ne mere. Ne mere. Eto, sutra odnosno, krv opet da vidim masnoću i da mogu tu oči i da mogu ponavljak u tu zlugo. Jo? I eto, gotovo sam sve papire. Već se riješio više ti masnoća? Eto, gotovo sam po papire izgonio. Jo? I onda riđem na operaciju. Nadam se da će sonda u ribe poslije. Onda će moći. Tu možda će sve biti. I da ćemo onda snimati kakve avanture naše, jel da? Hoćemo. Ovako ni se smijemo, ni se zezamo, ništa. Samo ozbilja zadnjih mjeseci. Da, šta ćeš, eto, kad ste bolesni, hoda se po doktorima, hodaš, onda hodaš. Pa eto. I imaš šta ovako kod tebe, no, nisi niti niđe na terenu. Danas odmaram, kjeka. Aj. Ovo. Ima nam je rana, javljaju se. Javlje se rani, pozdravljaju te. Eto, pozdravljaju ti njima sve. Kažu, hajde vodi gdje keku kilija na pecanje. Lijep. Pa sad kontam, kad ćemo i gdje na pecanje da te gdje odvede. Evo, joj, da gledam, ima neke klenčića, teško vidim. Klenčića, jel, ima ono neki dole. Ima i veliki. Klenčići se prevrću, jel. Ima i veliki, jel. Pa ima i kanalizacije, jel. Ima svega. Kako vam voda curi? Šta je ovo? To je kanalizacija. Nije ovo kjeda kanalizacija. Ovo je cijel od vode neka i to je... Višak vode može. Kako višak vode, nema tamo... U šteta da voda propada ovo. Da je bilo kamo ovdje. Pa ja nema ga više. Nema, ja. Ja ga kopu ovdje. Ne može zezati. Na klanac išao sam malo. Ozbiljno. Ja. Pa šta sad, sjećao se ova raja kad se ti kupao gore, sjeća. Koliko ima? Ima li 2-3 godine? Ima. Pa nema li onog vira gore, ne, ništa. Sve, pa tu sam, tu se ti gore kupao kad je faran, jel da ja, bagerima iskopao. Eno, ono da baš lijepo. Jesmo rekao da je malo dublje iskopao, da smo kupati. Ja, ja. Ja me napravio vije. A šta sad kad ti neko rekao, ajde skočio kupaj se? Ma ja mi ba viži. Šta bi rekao? Viži je on budala. Bio rekao, po budaliju. Po budaliju, šta da je? A kad se ti skako nis bio budala? Ja bih ga udali, bilo da bi se kupat, pa bilo čiji. Jel ne? A ja sad hvala Bogu imao, kako hoće se kupat. A ja? Kada je čovjek primoran da se kupa bilo gdje, onda nije budala, jel ma, tako? Nije, pa morađi hoće. Sjećaš se kad si ronio pa rekao, joj, jes lijepo, ne do 12 sati. Ja, ja. Ja, lijepe vode. Kohaj dubina da vidimo. A djeca me gleda. A sad kad neko plaću... Ne bi više otišao, ne ja to zboga. Dobar si, dobar. A ima i dole neki vir, jel da? Ima, a dole si ti peco, pa ti ja bacio kamenčiće, ja, sjećaš ja, se, ja, kad sam ti ribu plašio. Ja, ne. Ej, evo da ti ja malo ribe približim ovim kamenčićima bijelim, da ih namamimo. Evo je onda, bacaj, bacaj. Nakrmimo i keka, ej. Ej, ne, bacaj, gdje ću bacat? Bacaj, tu, ne, mogu još jednu bac da ih nakrmimo tamo? Evo i ti bacaj. Evo imamo ovaj bijeli kamenčić, ej. E, jarane, ajde, gledaj. Nemoj tu bacat. E, tu, može li? Nemere ovdje, gore bacat. Jesi ufacio šta? Pa bilo je, pa pusti. Šta si, šta si ufacio? Hvala. Koliki, 3 centa? Ja imam ovako komadi. A kakvi komadi? Ne, ne, ga ja. Kanalizacija curi tu. Ja, neke. A? Pa bolje što ima kanalizacija. Ti došao tu u jabuke, niste i došao u ribe. Ti došli u jabuke tu kod čovjeka, je. Ja, je, je. Te su samo ribe kamuflaža. Aha. Nisam Boga, samo viće, nemoj se bacat, pometaš mi ribe. Ja viće, nemoj bacat, pometaš mi ribe. Nisam da ja koga potjeram, pecaš, bacaš, jebo.
da se samo zafkavaju. Pa ko zna, možda su bili ni bili kamenči, pa kad se im bacao, možda su ribe mislili da je hljeb, jel da? Mora biti to. Jo, pa još više počeo dolaziti. Vjeri ga, eto, ja ne bi došao, ali hoće mi gosti, hoće mi zet i se, ova setra doći. Goste večeras ima. Ma ja, evo, pogledam. Evo Keka, imamo ovdje, poslao je jedan jaran iz Amerike, Mirsad Sinanović. Ja, hvala mu. 100 dolara ti poslao. Hvala mu. Evo ti ta cedulja na Western Union pa digli. Ja, hvala mu. Eto, ako. Zdrav i živ bio. I on, i porodica, i svi. Neki mi je čašće isto rekao neku, imao oče u Sloveniju, pa imao namještaj, trosjed, dvosjed, sve novo. Bio? Hoće da proda stan i da mi nadjeti stvari, ima plazma, ima svašta. Ne može da. Ima veš mašina, ima za pranje sudja ona mašina. Pa kad je rekao da uće? Pa eto treba naći kamion i otići. Rekao ti da nađeš ja. Sve? Pa eto digni ti pare, možeš platiti kamion pa i... Ja. I ovaj, on je na lamelama do. Ja. I rekao, kaže, Keka, slobodno. Žena ja, ti ostavio broj? Imam ja njegov broj, ja mislim, eno ga. Eto, nemoj posle da bude kasno. Neće. Da ne zamiješ, znači, da nikad nije kasno, ono bude ja, kasno. Eto, znači te kad bude istovaranje ovo. Eto, zove. Ako budeš. Ako, reci, dan prije, kad ćeš pa, ja. Ja ću sutra opet to pa otiš da vidim sa njim. Kad bi mogli. Nego što je imao? Ljeto stiglo, ne, vruće. Vidi ljepote na sve strane, zelenilo. A mi nikad otići u prirodu da se slimao. A mi nikad otići, to smo obećali raj da ćemo tražiti zlato na jednom mjestu, jel de? A nemamo kad, i ti i ja po doktorima. Pa dobro, ja sam više sad orijencan prema tebi. Kad ozdraviš kontam, onda ćemo pa to je, ja. Da malo napravimo kakve i kako bi se rekli, raspoloživi avanturi, jel de? Malo da se rasmiju, nego samo moraju plakat s nama. Ja, doktor, je, stavi na lice. Je, plakanje, da, da pobjedimo više tu negativno, jel tako? Je. A tu negativno da ukinemo, pa jest, a pozitivno je. Da imamo. Kako je to? I tako je to. Ma nije samo... Ma ne, kad gledam, isto hoće da plaču, kažem. Ma nema je, više plakanja. Nema više plakanja. Hoćemo nazvat ovaj film, nema više plakanja. A, tako je. Ocat smije. Samo kad smije. Kad su radi operacija, smije, veselje, yes. Idemo. I sad je idemo u avanture, jel tako? Ja, i sad je tako, zajebavaju se kog će, šta će drugo. Sedi na meraje, slušaj muziku, zajebavaju se, ed. Pa ako boda subota, nelja tam, on šta, će roditi. Šta, porobiti krompir, ja? Pa ja, šta je? Urodio krompir? Maša, da vidiš. Koliko ima? Ima čita ono, ana bašća. Sam misliš koliko će biti kila? Pa ne bude koliko će. Može biti do sljedećeg godine? Hoće, može biti, možda i do iduće sljedeće. No, može da. Sve su ovako. Ovo je to. Ja. Može onda biti i za prodate, ali? Pa evo, ako neću prodati, ako nema, daću ovako. Nemo zezat. Hoću životan. Ne menem ja naplat. Kaj su imeni ljudi valja. Ko nema, evo, treća kompira nosi. Joj, Keka, šta misliš? Kad bi imao nakav četvrotočkaš, pa ti i ja sjednemo i pobrdimo. Pa, bilo valjalo to, a? A, evo da bi bilo. Bilo se smio voziti? Pa, ja bi stjelo pozadati i voziti. A bil smio sjest? Bi smio sjest, a ne bi ja smio voziti. Voći se bi na nebo gore, jel de? Otiš li gdje hoćeš. Prođe neki komšija sa četvrotočkašom, pozdravlja, jel? Ja. Ono gospođu voza, jel de? Ja. Znaš ti njega, jel? Pa znam, dok. Hatemić. On je u Austriji, Doktor, jel? Nije, dok. Ja mislim ti kažeš doktor, jel? Ne znam kako me pravo ima, ali viću kad... Dok. I šta sad, valja ić? Valja, eto su... Gosti čekaj, jel? Ja, eto, hoće mi zeti i sestra doć, hoće mi... Koja, od ozgo? I nije, ba, izlohinje. Izlohinje. Uraja, pozdravlja, rekao. Ja. Ja. Ne daj nam ovdje, ne možemo na putu ni snimati, moramo već u prirodu. Ja. 100 puta smo prekinuli snimanje, jel de? Ma jeba, haj. Samo bi biću. Ja. Nego šta ćemo za ribe? A? I svi kad ribe pecu u mrežu? Ja sam. A? Ja sam. Kad sam bio dijete. A ono i sad imam mrežu. Ja, ali više nikad ne mrežom pecu. Ne, to je grahota. Jel de?
Ma biš. Nije to to pecanje što se kaže. Da, kako što život ufatiš je mrežom, jadnica ona se saplete ovo ono. Neka ti nju upecaš, kad ti ono čekaš, hoće li ona trznut, neće li pomoć. To je ičkija, ali ja samo uzmem mrežu. I na kraju kad ufatiš baciš i opet. Pa opet što ćeš, evo vidio se. Ovi što mrežom fata njima samo da, da jedu, da se najedu ribe. E to je to. I ovako i kad ufatiš na ovodicu pusti. Ja, nema meraka u fatanju mrežu. Ne. Kad su oni jednom dole došli u onom tamo, na onoj crnoj, Ja, bari. Bari, tamo uzijeli mrežu, pofatali sve i za naš pecača, ništa nije ovdje ostalo. Mislim, kad sam ja bio klinac, nekad sam ja pecu i tebi račiće... I danas da. I tebi mamce tražio. Ma ja, ba i danas da, ne te i s mrežama. To nije... A kako su, čega se pravilo na mreži prije? Mreselice tu se napravi... Ja, u store, krali materama store, ovdje? Store, sad ima... Stora, bilo kakva, samo zagrabi i biži. Da, jo, ne a ono, prvo što bi se reklo pecanje, što se tiče, nije se govorio mrežama, nego sepetima. Sepeti bili. Uzmiš sepet, odžito, jel da i gurniš užile i motke i guraj. I onda teži sepet nego ono riba što se napada. A sjećaš se kad ono, onaj što drži sepet, on ovako ne da, pored sepeta nogom, jel da ribe prođu, jel da? Da ribe ne mogu pobjeći. Da ne mogu pobjeći sa strane. A one ba opet huknu. Opet ribe huknu. Ma opet ti bude, ne možeš i popatati nikad, jel da? Ba ja. Ne možeš i nikad popatati. Tako je to moj Erana. Šta ćemo Erana, ćemo sad kut koji mili moj, samo auta prolaze, uda šibaju. Aj, da svaku... Aj pa ću doći ja sutra opet, ali tamo kod sada, ostav. Pa ćemo opet malo ljudi eknuti. Ajde. Aj da pozdravimo sve Erane, prijatelje. Pozdrav. Pozdrav svima. Pozdrav za svura, aj. Jest. Pozdrav, šta ti to znači? Aj, like. Jel? Kako se ono drugo kaže? Kako ti ono kažeš ono drugo? Aj, zaboravio sam. Subscribe. Kako su? Subscribe. Like i subscribe. Pa šta je subscribe? Ne znaš, ti čuo kako oni svi pričaju nešto subscribe, jel, ovo ono. Ja. A ne znaš stvarno šta je to? Ne znam. Šta je? To ćemo objaviti gledućima. Znaš li zašto služi like? Zašto? Pa to kad im se video svidio, znaš. Tu je like, kako ne znaš. A subscribe, svi nešto youtuber govori subscribe. I to ja sub... mogu gledat. Pa ne to, nego kad udare, možemo progovorit od vas, jeste dosadni, stav ćemo vam, zabarakadirat ćemo i ovdje kad budemo snimati. Subscribe je raja, znači kad vi kliknete ono strano subscribe i piše zvonce, nacrtano zvonce sa strane, ima ono sve na zvonce da vibrira. I kad vi kliknete subscribe i to zvono, to znači da će vama obavještenja stizati kad Keka ja snimim ovako neki video. Nešto dobro. To jest na mom kanalu kad god kakav video objavim, vama dođe obavještenje da je to objaš. Znači, kod nekog piše pretplati se, ili zaprati me, znači možete i to klikniti, znači to se ništa ne plaća. Ma ti misli pretplatite da se to plaća, to se ništa ne plaća, ni to sam tako kaže. To samo da se gleda. Eto da znate i to, pošto ima starijih gledalaca, pa ne znaju šta to zna. Gojivaš do mene. Ajde, kažem se, ajde pozdrav. Ajde. Ajde vidimo se. Ajde pozdravljam sve Jerane. Ajde. Ajde, Jerance, Jerane. Opa, Jerance, srnje si ti meni. Ništa bez Jeranica, jel de? Ajde, pozdrav. Ajde, tako, Ivan, hoće mi dođa da neće, ja bi mi pričao. Ajde.